Moja jedna od najdražih gošća u ovoj emisiji, nikad nije bolje izgledala, žena Ipo, mislim... Vazda. Vazda. U večeras je ovo neki, je li to leopard ili tigar? Kako kome volja. Divlja životinja neka, Mirka Vasiljević. Mirka, dobroveče, dobrodošla. Dugo se nismo vidjeli i kao što smo i najavljivali slučajno. Skoro svaki put izvezanje ti opet u drugom stanju. Pa, potpuno je bez veze da moja trudnoća ne obeleži neku tvoju sezonu. Realno. Barem da otvori, da bude u sredini ili da ne zatvori. Ja sam to više zbog toga. Hvala ti. Ja želim da taj vidi. Ne samo da radiš za mene, nego radiš i za našu zemlju. Tako je. Jer treba što više dece da se rađa, a boga mi, ti tvoj partner. Ne mogu da kažem muž, pošto te mi... Da. U kom si mesecu, da pitam? Pa baš sam skoro bila kod doktorke i kažem, možete da mi kažete koja sam nedelja ili mesec? Pitaju me već ljudi, a ja ne brojim to. Tako da, kako mi ona rekla, to je nešto, šest i paš, malo sedam. Čekaj, to je peto dete, četvrto, peto, koje je sad? Koje želiš? Skoro sam ušla. Ti jesi, skoro sam, četvrto, ne, sudio sam se. Skoro sam ušla u pekaru nešto da kupim i jedna vrlo simpatična radnica mi kaže, 600, a? Jeste, gospodin, 600. Ako vama milo, nek bude 600. Samo moram da kažem da je meni ovo kraj 13. počinje 14. sezona, znači realno još 10. Ako ćemo po sezonama. Da, imam i fudbalski tim i rezerve. I apsolutno, apsolutno. I stvarno, ta trudnoća utiče da si još lepša i harizmatičnija. I dobra je, pričat ću naravno i o poslu, o nekim prijatnim stvarima.